dobro jutro. Pitate se kam opet danas idemo. Idemo kod bake Pomaza. Tako je. A onda idemo malo malo prošetat. I usput idemo, kaj smo jučer pričali, po panelu. Da. Idemo, nadamo se da nas neće moj friend zvezni. Ajde tramvaj, ajde kad ti se namerači ogurat. Da. I sad će mi se otvorit semafor i onda kaj. Neće ovaj ide. Ovaj ide pa pa. A, dobro. Čekaj. Dobro, dobro. Evo. Da pogledamo. Ja. Ništa, idemo po malce, onda idemo do trga. Da, i idemo, zato jer su najavili nekako nevreme popodneno. Tako da ćemo mi oko 11 cirka 12 najkasnije biti doma. Da, jučer je puhalo za razliku od jučer, danas je mirno. Da, jučer, sinoće. I zapravo, ajmo ovako rezonirati stvar, trebalo je malac. Mi smo sinoć trebali, to jest jučer trebalo ići po malinog, ali da. Jako je puhalo. I da. Mi smo da, se tako. Osudili da ga vjetar ne prepuše. I sad se smirilo sve pa idemo da. Po njega malo, prošećemo ga i, da. I vratimo se doma. Tako je. I to je sve, kažem, idemo. S njim ćemo se prošetati, malo ćemo otići od trga, pokupit ćemo to kaj trebamo, vidjet ćete prezentaciju novog panela, sad ću ga ja vidjeti uživo kako izgleda, pa ćemo vam sve to doma pokazati kako to radi, šta je, o čemu se radi i tako. Znači danas je sedmi. Jeste, sedmi. Sedmi dan mjeseca srpnja. Svibnja. Svibnja, da. Ja sam već u sedmom. I tako. I tako vam je, ljudi, to. Eto. I tako. Znam da se neki možda pitaju. Pa ljudi dragi, pa šta vi uopće? Jeste vi uopće doma? Šta vi realno radite? Radimo, kuhamo, spremamo i tako. Ja sam jučer, vidite da imate nove videe na premijeri. Draga, ne moraš juriti po gasu, ne mogu rano jutro. Šta imate? Nemoj se ljutiti. Rano jutro baš mi nije za jaki gas. Tako da ono. I eto. Danas smo još plavi, a onda ćemo, da, razmišljao sam čak, kažem, to su moje razmišljanja, ali nije 100%, znači, komunicirati sa rijekom i sa obitelji otkud je stigla robica, naravno, ne bi tražili sad ovaj put sponzorstvo, jer dva puta je i bilo i previše, i to sve. Iskomunicirati stvari da nam se složi nešto pa da mi ovaj put platimo i da imamo malo noviteta i toga svega jer eto takav je praša kakav je jednostavno u ovom svijetu je nekvalitetna roba više i ako se zamažete, ako hoćete imati čisto, onda morate metati na visoku temperaturu u mašini i onda kaj, onda vam se ili vam se zafarba ili nešto, kažem, nama su se već nekoliko stvari u mašini ofarbalo, malom smo ofarbali pidžamicu zimsku, jednu lijepu, iz bijele u plavo i svašta nešto, tako da, šta drugo reći? Sam još mi je pere sa bijelim. To ti je... A dobro, gle, ja sam mislio da je šareno. A šareno ti je sve, bijelo, plavo,
crveno, to ti sve... Bijelo ide na 95. Pa dobro, nisam metnio na 95, metnio sam na 40. Da, dobro, da. Ali moraš paziti, jer kod šarene robi isto zna... kod tamnije šarene moraš ovoga paziti jer znaju puštati vodu. A znam. I tako, eto. Makar ako tamnija ima nešto na sebi bijelo, ne bi smjela puštati. A ne bi, to bi da. Trebalo biti tako napravljeno da ne pušta boju. Oh. A onda crno sa crnim se pere. Ja, isto, da. Isto. Ali kad mi nemamo toliko stvari što, kod nas, što mi nemamo toliko robe po napravljeno, pa onda strpamo sve što imamo, da ne punimo mašinu. Da. I onda istina. Nam se dogodi da se farba. Istina, istina. Jer malac ne pita jel ima robicu, jer ne on ti pokaka po piški. Da. I onda mu ako ne operemo, nemamo šta obući. Istina, čekaj se malo. Da, nemamo kaj za obući. Ali bože moj. Onda što nam dođe po drugu, to potrpamo u mašinu. I operamo. I tako. I onda reskiramo tako i da nam se robica ofarba, čak i naša roba da se ofarba. I tako. Da. Da, eto da sad kažemo stvari. Bili smo jučer u plinari. He, dragi Bože. Na kraju, evo ja ću vam biti iskren, sve plaćaju potrošači samog energenta. Znači, zašto bi plinara neke stvari dala popust ili nešto, nije stvar, nego navodno 300 do 400 dolazi. Da. A onda vam još uzmu 400 eura za novu buru, jer prethodna bura ne ide. U to navodno da trebaju nove cijevi i svašta nešto, dobro, to mi je bilo čak i poznato i jasno. I onda znate koliko vas jedna plinara može opet riješiti. Računate 300 do 400, ajmo reći, 400 uvijek će se vidjeti neko. Uglavnom, gotovinom se plaća, jer trebamo i projektanta platiti odmah i instalatera i njih, da. Kao da. Plinaru. Znači, automatski odmah gotovine ide. Nema rata, nema nič. Nema na računima. Tako da, eto. Plaćamo. Da. Eto, jaka. To rade ovlašteni servisi. Pa da. Se čak ne rade od plinara, nego ovlašteni servisi. Da. Od plinara. Da. Ta i mi smo računali 400 eura jednima, 400 drugima. Opa, Miško. Ovo ti je misija broj 1. Evo čemu se radi. Evo ga, autobus hoće proći, evo ga, evo, i sad čeka da, da ovi svi se makni, da on može proći, evo, gledajte, evo autobus prolazi, evo ga, i šta, mi smo ostali na semaforu i čekamo. Novo zeleno svjetlo, jao bož. To je školski, valjda djeca idu na izlet. Ha. Nije upalio sad 4, možda će gore nije. Valjda je sriček semafor vidio da sam se popunio, pa mi je zato pustio ranije. Hvala sriček semafor. I tako, eto, šta drugo reći. Dan mi je danas duplo veći. I tako, eto, rime se slažu. I to je to. Prvi put sa bakom se provinila za izredi malac. Da, jučer je malac bio sa bakom konačno u šetnji. Znate, morate ipak u obitelji napraviti nekakav raspored i šuti, to vam je najbolje u jednom dijelu. A zašto vam ja kažem? Zato je baki
došao limit hrane, nije imala malo hranu i svašta nešto. I na kraju se je morala sama s njim uputiti u DM i u prehranu za pod banana i svašta nešto, tako da eto. Da. Da. Šta drugo reći? Ali ga nije znala dobro zavijezati. Znala da su se spet... A dobro, gledaj, šalaca, šta? Tako da je malac... A DM nije baš toliko blizu, ali... A dobro, bio je, a gledaj, kad kreneš vozit, malac je miran. Ne. Kad kreneš vozit, malac je miran, daleko od tebe. Znaš. Tako da on... Još ćemo naučiti kako se kopca, jer par puta gleda i jedno. Da. Naučit će i to. Naučit će. Dobro, sad neće više do toga, da više do toga, već malo da. Opasnije bilo da je ovdje to ljudi. Mi se polako pridržavamo. A ovo što su mi, to je čista čistoća, čistoća je što te je cesta. Tako je. A mi se polako pridržavamo svom cilju. Tako je. Tako da se do izlaska isključujemo. Da. Do sljedećeg. Je. Do nastavka. Evo idemo do kraja ove ulice, tamo ćemo se odjaviti. I tako, šta drugo da vam kažem. Sve je kako treba biti i snimamo dalje, imamo jako puno videa u daljini, tako da možda ćemo i uvesti i dva puta na dan vide. I, a da sada ćemo vidjeti kakve budu bile potrebe, a do tada vidimo to u idućem setu. Tako je. Eto dragi naši, mi smo pokupili našeg sina. I sad onako kako smo rekli u prvom setu videa, idemo do trga i to je dobra šetnja. Idemo do trga, po taj, nadam se da nije friend zaboravio ponijet taj brag, jer ne znam. Malo čekanje tjedan dana, pa ovo, pa ono, pa sim, pa tam, tako da, eto. Eto, bili smo kod mame, podoručkovali i da mama me molila da je napravim jednu uslugu što se tiče telefonske linije T-Coma, međutim, ja sam osobno nazvao i rekao sam u čemu je cijela priča. I evo, ajmo sad realno, ni u jednoj mreži nije ništa jeftinije, jedino te Mangente, pa mi imamo šta imamo, Mozaik, pa te neke vragove. E sada, za samostalnog korisnika, telefon, internet i mobitel, to vam je sve ukupno 43 euro. To je negdje preko 300 kuna. Tako. I makar mi isto u Mozaiku, ja plaćam negdje, mislim, sve ukupno oko 56 kuna, tako nešto. Znači, od supruge mobitel, moj mobitel, kućni internet, pošto imamo homebox, 500 giga i evo mogu se pohvaliti, imamo ga već neko vrijeme i stvarno ja sam prezadovoljan, stvarno radi izvrsno i što se tiče za naš kanal i što se tiče općenito, stvarno i kamera nam je od 0 do 24 priključena, da imamo i kameru, snima se cijeli naš objekt. Eto, ja inače nisam
ljubitelj da po takvim uvjetima živim i spavam. Tako da, ne znam šta bi čovjek na to sve rekao, ali Bože moj. Eto, meni je nekako mi je teško da tako moram živjeti i ne znam, jednostavno, makar u planu se imaju još uvoditi, tako da cijeli objekat, a možda čak i ne, pošto je supruga više puta više videa najavljivala da bi ona htjela prodati stan. Ali makar to su ipak kućne kamere i daju se skinuti. Tako da kamere kao kamera nije to toliko. Eto, tako da. Kaj ljubav, kaj to gledaš? Kaj gledaš? Čekaj, pravda nije. Da je tu medvjetno dobro. Sve nam jeste. Za sad. Medvjetno sada, da. Tako da. Eto, bili smo mali, je bio malo kod bake. Za promjenu. Doma kad dođemo budemo nešto do njega pripremili, nekakve predstave, priče, najvjerojatnije to već supruzi, već sam par puta naveo, a moja supruga da, budi tu lijepo, budi ko prava žena, tako vidiš, tako se to radi, kao ne strada, a mi smo ipak javne osobe. Tako. Eto. Šta drugo reći? Da, počeo sam pričati o tome. Znači, vini u jednoj mreži nekad su postojale, evo, Komalac, ja se sjećam. Bio je HT Kronet, pa je bio Sim, pa je bila, pa je bio T-Com, pa je bio T-Mobile, pa je T-Com, i to vi nemate uopće, ha, zavisi šta tražite. Mislim, ima svašta, ali ono kad si vi odaberete, ne znam, flat internet i nešto, to jako puno košta. I onda u minimalnoj brzini interneta, recimo, mislim da je 5G, da je 5G brzina preko 150 MB u sekundi. Recimo na T-Comu i kod mene na kućnoj liniji, još radi cijele konstrukcije, instalacija kuće i tako kako tehničari te kuroma tvrde, najveća brzina je 70. Mislim, duplo manje od. A kad gledate da mobitel u 4G verziji ima puno bržu i snažniji pristup internetu i brže su stranice otvare, a pogotovo sad kad je 5G mreža zavladala svijet. Tako da, eto, što bi rekao, kako je, Bože moj, ne možemo na to. Onda sam čak mami predlagao da dođe kod nas u A1 u Mozaik. Njoj je tak sve jedno, jer je pretplatnik isto koji ja, koji moja supruga. Pa bi joj čak bio i ja pomagao tom da platim koji račun. Tako da, eto, tako da, tome je to sve, a šta sad? Možda bi dobila 2-3 eura popusta ili nešto, to je nekih 10% i to sve. I tako da,
U današnjem svijetu je jako teško živjeti, da se to da primjenja dobijete. Jel' Boga. Daj. Šta ima, dobar dan. O, mi smo se dugo vidjeli. Pa kak ste pa? Pa evo idem. A kam vi? A idem do Dolca. Biciklom? Uvijek. Pa ne, bolje tramvajem. Pa ne, zašto, ovako malo rekreacije. Evo idem. Ali... Inače, drugo, sve dobro. A je. Mi smo se dugo vidjeli. Pa nija vas. Ajde. Ajde, sretno. Bok, bok. Ovaj. Tako, eto. Ajde kogo, kući se malo, daj. Pa najviše u tom YouTube-u pričam ja, kaj sam? Robot? I majke moje, ja od sad od idućeg semafora ću. Daj, molim te, ne napadaj gluposti. Pa ne, malo, malo. Pa ništa, slušam što pričaš i kaj ću ja još 10 to da dodavati, kad pa, je tak kak je. Pa je. Onda i ti si malo uključi, ajmo. Daj, da vidim šta. Cijer, bok se koda sam ti metnio celotečno usto. Ne. Plastu. Ono. Aha, aha, jako bi to. Jel, Ivana? Pa vidi da si i on uključi. Pa, e, e. I ne, ne. Evo ga. Evo, već plješit ćemo, da. Oho. Aj. Plješit ćemo. Aplauz. Ej, moj Bože, što sam Bože? Ej, ne znam. Već kako je? Da. Da, čekaj, da. Čekaj ga. I tako, ljudi. Eto. Ajde, ljubo. Pričaj mi se da čujem. A što se kažu? Da, eto. Sve smo zapravo više manje nikad. Da. Eto, sad da vam drugo kažem. Plan. Tako kakav je neće. Da. Na početku i sad. Da. Evo, kažem, rukajeći. O, malo. Idemo do trga sad. I tamo. Evo. Elektronika ide. Da, ljude, pomalo. Ne znam šta će nam biti sa krovom kuće. Vjetar je počeo trgat gadno. Treba puno novaca za takav krov i svašta će tu biti. Da. Ne znam. Treba puno novaca za krov. Tako da... Ne znam, ne znam, ja ne znam. Ne znam. Kuća je stara. I jednostavno... To će biti i trebaju i nove grede, pretpostavljam. I sve, sve, sve novo. A to je toliki sad veliki izdatak da jučer nam je pomalo već nam i golubovi ulaze u krov i... A golubovi već od prije ulaze u krov, još od... Još i svašta. Mislim da je to potresa. Pa je polako se izmicalo kako se tresli oni dodatni potresi i to ti je tako. To mi je stari, mora se obnoviti, a da. Novaca se nema. Kažu. Preskupa investicija to. Ma je, to je preskupa. To da se svi skupimo ne bi imali dosta. Ne bi. Da se pa, ti ka... skupiš, ja, ujna, ujak, ne znam, tvoja mama, ne znam, tvoj ujak, opet ne bi imali. A ne, pa gledaj sad samo u plinari, bum, bok te, neobičnija bura se košta. 800 evo. Možda je žezan. Ajde, stani. Ivane, ti ti... Duda.
Jebote, ak je izgubio Dudu. Ne, žao mi je, Ivane. Nema Dude više. Tako je dobro. Tu će ga staviti, jer to... Kad počne bacati, evo ti, na. A kaj ti je, Ivane, šta ti je? Pa daj se malo saberi. Žedo mi. Da, tako da, eto. Krovnom to malo tone u kući. Gdje se god okrenemo, samo treba uređivati i ne. Tako da, eto, radim, uređujem, tako da ove godine, ne znam, supruga ima u namjeru prodavati stan, da li da više po njemu šta radimo ili ne, ili sad stanje kako je, da tako i ostane. Pa da drugi vlasnik to radi, jednostavno, to je stara kuća, to je sve staro derutno unutra, to niko nije održavao kako spada, jednostavno, naravno, koliko možemo mi to održavamo, i to su činjenice da kažem, a opet kod moje mame je 300 puta bolje, jer je to u boljem stanju. Naravno, ja i mama održavamo to na visokom nivou. I to, a to kod moje supruge je takva stvar nije. Tako da on... Ne znam. A vidjet ćemo da godinu dve planiramo se riješiti nekretnine i bliže tramvaju i bliže autobusu. Zašto? Zato da je i malom bliže i da... Kažem, nama sad treba iz stana do mame, recimo 35 minuta brzog hoda. A ako da uzimamo taksi, ne znam. Jel' ljubo, šta je stalo, šta ti bio? Ništa. Šutiš, ono, to da te nema. Pa ne znam, ljudi, izgleda ćemo ovaj video mora zatvoriti, da ne pričam sam sa sobom. Pa dobro, slušam te, ne vam stavno nešto da dajmo. Pa možeš, pa bilo bi lijepo da komuniciramo, da ja komuniciram sa kamerom, lijepo te to gore kartu. Hvalimo zajedno taj kanal i hoću da imamo. Hvalimo zajedno. Ti si, ako ti kamera smeta, ja mogu zašto. Tako on. Hvala ti, nije dan za kameru. To je. Da smo uspjeli, to su cjelevići. Sad ćemo se boriti.
vidio crvenu boju zida. Evo, Dubravica je za nas. Da. I čudi mi nije gužba, obično je na onom trgu, na trgu gužba takva da se to, da se od ljudi niče da se prođe. A gle, je. Eto za sve. Sad koji su počeli gledati video, pitate se kam idemo, idemo po panel, naravno, ako ga je friend uspio donijeti, jer ga je dobio tek firmu, pa ga je iz firme nosio doma, pa ga sad navodno, ne znam šta, možda kažem, jučer smo baš komentirali, ja i supruga, možda smo se izvjesili, možda. Možda sam se jako zeznio, a u drugu ruku bit će nam dobar opet kad budemo radili eko obitelj kuhinju i naše druge videe, jer ćemo moći bez nesmetano bolje videe snimiti, bolje vama neke stvari prezentirati i tako. Sad još čekamo odgovor Vladija na ono što smo još imali. Da. Dogovarati. I tako. Tako da, eto. Ono što se tiče kućnih problema, odvjetnik to prati. Pratimo i mi. I ne znam šta bi na tu temu rekao. Ne, neću, samo kažem da u životu neću više. Nikome neću pričati. Samo kažem, sad apeliram na samog sebe, da ja u životu mrava zgazio nisam i to sve, i da sam kolegijalan prema svima i da svima hoću pomoć, pa čak i kad imam novaca i kad nemam novaca, da svima pomažem jednako, ne gledajući na materijalno stanje, jer kad bi gledali na materijalno stanje, bio bi ono. Da. Ja ne bi imali kaj raditi. I tako da, eto, ljudi, radimo punom parom, imamo videe, gledani su, eto, pogledaju, lijepo se dižu, lagano, i začašćemo na milion pogleda, 2, 3, bit će i bolji i bolja zarada, i za malo ćemo raditi neke videe i to sve. I to je to. Lagana šetnja i do trga, i onda će možda taj panel, pa ćemo probati na Draškovićevoj ući u tramvaj, jer na trgu je uvijek promjena velikih putnika, da ne bi se to razbilo i svašta nešto. I onda ćemo vidjeti kad izađemo kod parka Maksimira, hoćemo pješke, hoćemo busom, hoćemo, to ćemo još vidjeti, kažem, još nemam tu seriju u glavi, tako da. Ovo gdje se naši radi na velikom. Da. Ovo se. Da. Ovo gdje se nove vodovodne cijevi. Jeste, tako da ćemo sad privremeno komunicirati. Koliko mogu baći. Da. Tako da, eto. Tako da. Eto. I onda ćemo svi raditi ručak. Ja ću još malo pa dobro. Budemo. Pa to mora svaki napraviti. I tako, popit ćemo kavu. Onda ćemo probati sa malim igrati. Pa ga snimat, pa svašta nešto. I
I tako, ima se puno novih videa, pomalo se puštaju na premijeru, gledani su i to mi je drago i kažem, drago mi je kad dobijemo pozitivan komentar. I to me jako veseli i kažem, zato eto, radimo sve što je u našoj moći, sami neke stvari financiramo. Imaćemo i prijedloge. Da. I sve. A što se tiče putovanja, sponzorstava i tog svega, za sada trenutno nemamo, jer, Bože moj, pretprosnici su igra. Ali da će ove godine eventualno izvisiti more, jer ja sam 4.7. naručila za... A neće izvisiti, nego nećeš ići u svom terminu koji si zacrtila. Da. Bit ćemo tamo. Mi ćemo s vami proslaviti rođendan na moru, ali proslavit ćemo rođendan u Zagrebu. Da. I onda ćemo u 7. mjesecu ići. Da. Na moru. Tako da ćemo danas ili sutra prijaviti termini za odlazak na more. I eto, sad idemo po panelu. Malo je usput i malo ga prošećemo. Da. I to je, to su. Evo, ako se pitate šta je ovo tu, ja ću vam biti iskren i reći ću vam da vam je tu stožar HDZ-a ili... O tomu sad malo obnavljaju. Eto, sad drugo reći. Mas je dobro raspoložen. Da. Ubio sam se s ovom bocim s vodom. Da. I tako. Malo pijemo kako se reba. Ali dobro, bolje i to nego da, da nam plaće i istina. I niče po cesti. A istina, gle. Kaj? Šta je bilo već? Da će mi već, šta je bilo? No? I odgovorno. Ma daj, stvarno. Da. A. Aha. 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 Da. I tako, ljudi moji. Da, mala ti sad počeo baš dobro jesti ovu što mu je uvedena čvrsta hrana. Pa se polako počeo i da, odvikavati od mlijeka. Mislim, nismo ga mi odvikavali, nego se samo odvikavao od mlijeka polako. Nekad pojede tri puta mlijeko, nekad pojede jedan put, nekad dva put. Da. Tako da. A sad ga mislim, ja polako privikavam da možda jednu do dvije doze mlijeka pije, a da, onda ostalo jede ovu, još dan jede krupnu hranu koju imamo, ili kašicu, ili griz, ili nešto. Eto. Je. Sad tako kaže da mu sitne i jabuku nareže, i na riba koji to jede. To ćemo mi polako početi s nama. Kam, evo. Jabuke. Citruse još ne, naranđe, limune još, te limuna ni mi ne jedemo. Nego kao citrusno voće ne, još to je još prerano malo. Ali... Jabuka, pa kaj još... Da. Sve osim šećera i meda. Jagoda i meda. Da. A sad ćemo da kroz koji dan ćemo raditi, evo ja se tamo mogu preko Konzuma nabaviti neko voće i to i pomalo krenuti s mutinima. Kažem, ja čak razmišljam da bi nabavio neki mali blender i to kužiš da se uzme i da vidimo da možemo samo blendati neke stvari i to sve tako. Makar, mislim da ti ovaj mišer trivijal. Svjetskanica, blender i
A ne znam kako... A možemo probati, ali... Možemo probati, da vidim šta će biti. Pardon. Tako. I tako, tako da, eto ljudi moji, približavamo se, pitate... Dobro, imamo početi imati mrkvicu. Kupit mrkvu, dobro je ogulit. Hvala je boca. Značko mali, izbacio bocu. A gdje je Duda? Duda je tu, u kutu ovoga. Kada Klara kod nas. I gleda da ćemo spavat. A dobro, ne spavu. Tako. Nemoj medu izbaciti iz kranica. Oći, oći. Šta? Gulje, zgrni medu. Gulje, gulje. Da. Hoćemo gledati. Čekaj, znam šta ću napraviti. Ovako ću napraviti. Ovo je čičak. Kak ti je bolje da ne... da ne bi završio medo van kolica. On kak je krenio, on će ga još i udariti. Kako krenijem, da li će ga reći? A možemo. Sad kad je visoko, lako lete. Šta je tu zatvoreno, to mi nikada nijesno iskreći šta. Šta iskreći, bravo, baš na nas. A šta ovi pak rade da mi je ljubit? A bome im je ta skala. Drugačka, šta ima? Nije. Nešto pravo. Mislim da opet nešto ili sa kockama rade, ili sa drugom. Moj indik. A ne, mogu se da skopam. O, kocki nove stavljaju. Hvala. Eko, sigu. Prnost. Eko, sigurno. Bio uljarica, ajmo, bio uljarica. Čakaj. Ja, ja. Je, je, kak će mi ljudi zagrađen? Sad sam zagrađen. Baš mi zagrađen. Kako buju ovi nagli? To je... cirkus. Да, да.
vesela turistima. Sad se tu moramo prebaciti tamo cik-cakić. Joj, ne, ne, joj. Mešaj, mada, mešaj. Eto. A dakle mi to sad nećeš tu ako ima to mjesto? Možda hoće pit još, evo spavim. Možda bih stavao, ali možda da luka. Možda ja. Zaspili ku policiji. Ništa, ja idem malo raditi, da je cunet doma. Tako. Ja idem malo raditi. Ja ću vidjeti. Da, idem malo raditi. A malo, da, malo. Tako, da. Bože moj, šta da ti kažem, u ovoj državi niko ništa ne radi, da, u ovoj državi niko ništa radi, onda ja ne znam, ja kada god najdem, pa ljudi sjede po kafiću, pa šta vi radi. A htjeli bi visoke plaće, ono, pa nemam ne hlapo. Koji ovi u plinari. Dobro, ja ne kažem, oni imaju tako radno vrijeme, ali Bože moj. Oni bi bolje profitirali da ponedjeljak imaju stranke, utorak imaju obradu zahtjeva, u srijedu imaju evo, stranke i tako redno. I više bi im se isplatilo. Ovo je onako. Samo isto koji plinara, Bog te, znači, hoćeš se provući čvoru, sve isto su sve, i to drugo da sad ti iz stana u drugu kuću seliš, ne znam, da buru seliš, ne znam, iz Prečkog u, ne znam, Prisavlje, recimo. Ajde, dobro, više to nije to. Ali ti, znači, sve isto, i lokacija je ista, i kuća je ista, sve, samo nije ispod ceste, negdje je gore. Zato to je ono. Ja sam mislio da to dođeš, prerežeš cijev na jednoj i na drugoj, metneš te činčeve ili te matice i zdravo, ili promijeniš cijev od to i zdravo. Ali to će biti gadno buše. To će se sve povući. Znači opet knoriti. Ma nek knori. Znači opet majstori hodati po stanu, prvo dok je razmijene, pa premijene, pa preluku cijevi, pa prebuše. Ne knori, neće se više s njom zamarati. A htjela je da se prenese sad? Oči. Pa sad nek izvoli izdržati. Ja. Bok, bok. Kužiš, neće ovo. Pa sad izvoli, nek izvoli. To je sama tražila. Mogla bi pretpostaviti da će se vjerojatno nova ura morat nabaviti. Ona bi jadno nešto radila parama. Ili tumačima, mislim da ona ima. Ali neću više. Ne vidim se. Ona je za mene. U dugovima takvom dogrla da se ne iskopati s toga. Ona je za nas gotovo svršena vrima. Mi ne znamo ko je ona, šta je. Gotovo. Sa prijavom na centar
i ona kad se me lažno prijavila na policiju, gotovo. To sam ja rekao, jer sam da ja ti financiram dugove. Oprosti. A ja sam kriv. Ja sam kriv. Ne. Nisu moji dugovi. Ja nemam tu šta tražiti. Zdravo, doviđenja. Nek dolazi. Nek se deložira. Dan prije samo prebaciti komp. Svoju opremu. Dečki, ključevi. Deložirajte. I lijepo se maknemo. Dobro, pa nek se ona uči. Ne želim, jednostavno ona je za mnom, ali idemo tu desno. Užiš. Dajem koliko je svoj. Užiš, ona je za mene svršena. Gotovo svršeno vrijeme. Niti ne znam koja ona, ni kak se zove, ni ništa. Obična gospođa, obična u našoj kući stanarka. Samo kad nešto treba, dobro, gospođa razni, ta i ta. Kako ste, kako vam mogu pomoći? Hvala, doviđenja, ugodan dan vam želim, ugodan vikend, duf. Pa ćemo biti tako. Kad kaže, ja sam tam nego sličan. Da kažem o kakvo je stanje i da predajem s obzirom da su oni puno to kao župno pomagali općenito da predajem njima stanje o tom. Da, samo će naš agenciji. Znaš šta, znaš šta sam ja. Ja sam ti čak razmišljao da je agencija neka ljudi. Pa čak da kaže, ok, mi uzimamo stan, ali vi morate platiti etažiranje. Ok, neke izetažiraju kuću i to ja ću platiti gotovo. Neki toliko spute cijenu manju ovaj stana i travo i to je to. Gotovo, nemamo više. Mi čist rađeni više nemamo šta. Da. Ni s kućom, ni s njom. Ništa. Kaže, mama, ona će se, neće sa nas smiriti. Neće. Ona... Ona se smiri, ali privikno se smiri. Da. Pazi, ja nju nisam biro. Samo sam bio sa tim drugovima. Samo s tim drugovima kužiš. Što je vedano da kuće. Dobro. Ne, ali ne, samo kaži. I onda mene ide prijatno. Ljudi, mi se objavljujemo za sad. Vidimo se u idućem setu. Aha, to ti tako. Da. I to ljudi idemo liftom. A ti si malo ići stupenicu. Ti sam napametno ukrav ureve. Malo si ljubav i ti.
stepenice, ne. Ma imaš stepenice koje vozi baš. Ne. Tako, bezobrazno. Imaš pokretne stepenice gdje staniš i nemaš ništa. A ne, ono se tu izbećilo. Ko vozni pak. Čekaj, te ću se okrenuti. Ajde. Aha, dobro. Da izađu. Uvijem stavno gori srce. Da, tu. Ma nisam ga uopće iz ulica vadila, samo sam ovo spustila skroz do ležaj i tak sam ga prisukla. Ja, ovi su ovo namazali taj pod do mjesta pričine. To je tako klizavo da za dva svijet nije vidio. To sam skoro jednu gospođu pogazio. Puno. Oni su samo od sebe. Da, ljudeki, to smo vam zaboravili da reći. Bili smo kod prijatelja po panel, naravno. Pa dobro, dogodi se. Ispao mu je doma, pa je baterija jedna nastradala, a na dvije... Navodno, ili supruga, ili ona, ali ono. To je ono kaj sam vam rekao u drugom svijetu videa. Ne sviđa mi se taj dio, ali dobro. Ono, više... Ne znam zašto ga je nosio uopće doma, to mi nikako ono da... Pa da isproba da ti može reći? Pa znam, ali ono, bolje bi mi bilo da sam si ga ja isprobao, pa bi znao. Meni možda neće doma odgovarati, ali će biti prejako dobro, ima to za smanjivanje i za sve, i sve pet, ali ono... Od 20 do 100% je smanjivanje svijeta. Znam. Pa služiš sad doma. I sad ću sad, ali čovječe... Ja ni po dana bez veze samo hvalim po tom trgu, ono, malo ovo. Krem, mislim da kremu nisam ponela. Šta je bilo? Alta crvena. Dobro, hoćemo da znamo, hoćemo da znamo. Aj tako, tako kolekciju videa još malo razbije koliko mi uopće videa imamo to spada da li će trebati dva puta na dan video to će znat i dobro stari je slike mogu ići. Da. Ne znam šta bi čovjek. Dobro je što to ima svoju torbu, to je ono perfektno. Da. Smiris. Ivane, to je bilo. Ajde, idemo doma pa suksi sad. Ozimak i glada. Pa ću vidjeti kako ste mi ovi trgovački. Pa ću mi ići tamo da ima puno ljudi, onda ću mi možda ih trgovati. Idemo doma, idemo, da, ljubav, idemo.
tu. Idemo doma, idemo. Doma, pemo. O, pač. Dobro, smiri se. Sad ćemo na tramvaj, idemo doma. Ajde, malo se smiri. Jel Beograd? Pa da. Joj, meni, joj. Evo, Ivane, idemo sad doma, da. Idemo, pa nemojmo leti. Ne, sad nosit, sad će još malo tramvaj doći. Valjda, nadam se. Sad ćemo vidjeti kako to je. Ivane. Koliko bude od mjesta, ali sumnjam da će biti dobro da mogu sjesta da mogu uđenjati. Evo, ovi su pametni, lijepo ne radi display. I taj raz display, i to je baš divota. Evo Ivane, sad idemo doma, idemo na trolejbus i na tramvaj, idemo doma. Petic. Da. Eto, ljudeki, vidimo se u idućem videu. Da. Eto ga, baš vam prošlo. Da. Eto ga, pozdrav.